Galenika Fitofarmacija preporučuje. Avenue je najranije sorte na tržištu, dospeva za žetvu odmah posle ječmova i upravo je to jedna od njenih prednosti, zato što na taj način može da izbegne toplotne talase koji se mogu javiti već krajem juna i početkom jula. Druga prednost je što je izrazito niska, tako da nije sklona poleganju. A ono što je naravno i najbitnije kod samih pšenica jeste njen visok potencijal prinosa i visoka otpornost na bolesti kao što su žuta rđa, pegavost lista, ali i mnogi drugi. Verujte mi, u narednim godinama nameravam da Avenue bude sorta koja će biti nosilac prinosa na mojim poljima.